Dobar dan, nadam se da ste zdravi pre svega. Sve počinje od semena. To je izbor koji nam definiše proizvodnju pre nego što i počnemo. Šta je to što moramo da znamo pre nego što napravimo taj izbor? Eventualne greške koje napravimo prilikom izbora nekvalitetnog setvenog materijala, pripreme i setve se teško kasnije mogu ispraviti. Kako u praksi izgleda i šta pokazuje loša priprema i neadekvatna setva možete videti na ovim fotografijama. To su jednostavne agrotehničke mere na koje možemo da utičemo i sa malim izmenama popravimo naše šanse za dobar start pšenice i ječma. Kao što smo ranije napomenuli, od presudnog značaja za uspeh dalje proizvodnje je postizanje 500 do 700 klasova po metru kvadratnom. Međutim, kako doći do toga? Šta nam je neophodno za dobar start proizvodnje? Pre svega kvalitetan semenski materijal i dobra zaštita semena. Samo kvalitetno pripremljeno seme ima šansu da da zdravu biljku. Zašto je to važno? Zrno ozimih strnina napada oko 50 različitih patogena. Među najvažnije spadaju gari, glavnice i fuzarijum. Uzmimo kao primer fuzarijum, koji svake godine se pojavljaju u manjoj ili većoj meri. Zaštita pšenice od fuzarijuma je zahtevna mera. Zavisi od više faktora. Čak i kada mislite da ste sve uradili kako treba, procenat zaštite može biti manji od očekivanog. Zatim to seme zaraženo fuzarijum koje je požnjeveno sa njive posejemo. To je takozvane seme sa tavana. Da li znamo kakve su moguće posledice toga? Koji prinos možemo očekivati od takvog semena? Pa mi smo radili praćenja i analize i došli smo do sledećih zaključaka. Takvo seme niče i biljka će na izgled biti zdrava, ali nikada neće razviti dobar i jak korenov sistem, niti će dati bočne klasove, ostvarit ćemo 20 do 30% niži prinos. Sa druge strane, Bayer sarađuje sa najboljim semenskim kućama koje su odgovorne za proizvodnju semenskog materijala. Tako proizvedeno seme dalje preuzimaju doradni centri koji zatim prečiste seme i pripreme ga za dalju doradu, dakle izbace štura i fuzarijuma za zrna, očiste od prašine i pripreme za tretman. Ono što možemo dalje da uradimo kako bismo obezbedili seme vrhunskog kvaliteta je zaštita od bolesti. To je zadatak Bayera. Sa iskustvom u tretmanu semena dužim od jednog veka znamo šta su kritične tačke i kako ih poboljšati. Naši proizvodi poput Lamardora, Rediga Pro, Raxila Star i Raxila pružaju semenu odličnu zaštitu protiv bolesti. A da bismo poboljšali sipljivost semena i učinili setvu preciznijom, mi dodajemo i sredstva za oblaganje semena. Ova sredstva mogu sadržati određene mikroelemente koji pomažu početni razvoj mladih biljki pšenice i ječma. Na fotografijama možete videti da osim zaštite ovi proizvodi pozitivno utiču i na razvoj korenovog sistema, jačaju izdanke i skraćuju mezokotil. Ovaj pozitivan uticaj kasnije pomaže pšenici da bolje prezimi i da se intenzivnije izbokori. Na kraju ovog procesa bitno je da proverimo kvalitete našeg rada kroz razne testove koji su nam na raspolaganju. To svrstava tretman semena u možda najkontrolisaniji vid zaštite bilja koji postoji. E sa tako pripremljenim i istretiranim semenom želimo da počnemo proizvodnju. I dalje zavisi od semena, ali ovim procesom mi smo osigurali naša dalja ulaganja. Možemo reći da smo pravom odlikom oko izbora kvalitetnog semena dobro započeli formiranje prinosa. Međutim, ostanimo povezani. U narednim razgovorima sa vama pokazat ćemo kako da sačuvate prinos. Koji su eventualni problemi tokom proizvodnje? Šta su kritične tačke? Šta treba pratiti? Kada i kako treba reagovati? Svo naše znanje i iskustvo bit će na raspolaganju u narednim emisijama. Ohrabrujemo i vas da aktivno učestvujete u temama. Pišite nam o vašim problemima u proizvodnji, šaljite fotografije vaših njiva da zajedno nađemo rešenje krojeno po vašim potrebama. Vidimo se u nekim novim izazovima.